Stanovnici ulica Kosančić Ivana, 9 Jugovića i Toplice Milana nezadovoljni su zbog nedostatka pešačkih staza u ovim ulicama, ali i zbog velikog broja automobila i manjka parking mesta, pa su sami vozači prinuđeni da se nepropisno parkiraju, što u prvi mah izgleda ružno, ali i ugrožava bezbednost pešaka u ovom delu grada. Pa strašno. Vidite i sami. Ruglo. Plašim se za bezbednost i mislim za koju godinu i sebe, a i dece svakako. Pa to je grad kriv. Grad treba da, ko je zadužen za to, treba da obeleži. Nema semafor, bar pešačka prelaz da ima, staza da ima. To nema, to niko ne vodi računa. To je država u državi da niko nema domaćini i tako. Svako gleda da dođe na vlast. A zna se zašto se trudi na vlast da dođe, nećemo da komentarišemo dalje. Pa i ovo je ovdje katastrofa. Ovaj parking, to je užas. To je takva buka i od ujutro i vikendom i svaki dan. Užas. Kako prolazite ovuda kad nema pešačkih staza? Ovuda pa evo grad, ovo nije ni izbetonirao od kad sebe, pa oni to koriste tamo za, šta da vam kažem, ovdje ovo može pomoći nekako i ovo ne valja tamo taj deo. Užas. Ovi su iz parking servisa to podelili i ovo što je bila nekad ulica više nema. Tu nema ni sa jedne strane ovde pešačkog prelaza i gužve za automobile. Mislim da opšte urbanistički plan grada Novog Sada nije u redu, gde su kuće, napravili su zgrade, nisu obezbedili ni parkiralište, ni pešačke, ni biciklističke, a da ne kažem nešto drugo, igralište za decu ili tako dalje. Stanovnicima ovih ulica dodatan problem predstavlja i to što je ovaj deo grada pod naplatom parkinga, tako da, kako kažu, kada im neko dođe mora debelo da plati ako hoće da se gosti.